Vidim, ti se osamostalio kao trener, imaš neku svoju futbalsku filozofiju koju pokušavaš da pretvoriš u praksu. Koliko si mogao, lepo si rekao sve kroz vreme, koliko si mogao da to realizuješ ovde, kuća se pravi od dobrog materijala? Pa negde možda nešto falilo, si zadovoljan sve ukupno onim što si imao na raspolaganju, ti nisi koncipirao ovaj tim, ali... Jesu uspeli da tvoje poimanje futbala oni sprovedu? Gde je manjkalo? A gde je bilo baš dobro? Pa, rezultati negde kažu da jesu. Imali smo to jedan poraz, dosta onako... Eto, ne gledam ovaj, mada u futbalu, u sportu, generalno u životu je sreća mnogo bitan faktor. Eto, ja mogu da kažem da smo ih izgubili tamo više na neku glupost i nesreću, nego na neki, ne čak ni na lošu igru, ni neki njihov strašan dan, nego eto, nekim spletem okolnosti. A ovi rezultati pokazuju da je to bilo onako da su to igrači negde prihvatili. Ne mogu ja da kažem, ja sam i to i posle par dana i posle par ovih utakmica rekao da je stvarno ova ekipa za ovaj rang takmičenja odlična. Ne možemo mi sada tražimo, ipak moramo biti svesni da je ovo treći rang takmičenja. Ne može dovesti igrače superligaške ovde ili tražiti, ne znam, ne možeš dovesti stranca, ne možeš dovesti, znači to što imamo i taj igrački kadar je bar po meni više nego zadovoljavajući. Uvek postoji ovaj prostor i uvek se nađe mesto za dobrog igrača i neko koji će donese neki ekstra kvalitet, ali ovaj, ono što sam zatekao, ono kako su oni radili, to sam danas i rekao, kako su se ponašali u ova dva meseca, stvarno nemam ni jednu zamerku, bez jednog najmanjeg mogućeg incidenta i ovaj, i kažem opet sa i dobrim rezultatima. E sad, uvek ima prostora za bolje, imamo neka mesta koja su diskutabilna, imali smo, to sam i njima rekao, izvajamo ovo poslednje gostovanje da smo stvarno od prvog minuta delovali onako kako bi trebali da delujemo. Imali smo problem ulaska u neke utakmice ili prilagođavanja tim tamo ovaj uslovima u maltene svim gostovanjima od prvog tog gde smo eto recimo i to je problem Radničkog da buda. da ovaj, to je nekad problem bio i tamo kad smo bili, što ono kažu, kad prođe tunel već gubimo jedno ovaj, ali oni su dosta teško dolazili do igre i do nekih rezultata i situacija na gostovanjima, pričam, maltene svako poluvreme nam je prošlo u nekom ispitivanju, nekom čekanju, nečemu, nismo se dovoljno dobro postavljali, nismo dovoljno dobro ulazili, nametali se kao kvalitetnija ekipa, to sigurno jesmo, ali eto i tu smo donosili bodove, sem s jednog gostovanja. Juče je taj deo ovaj, određen baš dobro i baš je dobar pristup bio i kontrola jedna 90 minuta totalno. Tu ima prostora sigurno za pomak, ali to je više stvar neke mentalne pripreme, rada da svako od njih donese to najbolje i da ode sa nekim većim uverenjem i većom željom da opet potencira gostujuće terene i da tamo, ovaj, pokažu i dokažu da jesu pravi i da mogu da donose bodove bez obzira gde se igra i na kakvim uslovima se igra. I to nas negde i čeka na proleće, gde opet imamo... ovaj, sigurno i teški gostovanja i utakmica koja će eto biti tamo u drugom delu su sva gostovanja teška iz razloga što će se opet kažem ovoj ligi dosta ekipa sigurno i boriti za opstanak, puno ispada, tako da će biti sigurno dosta utakmica koje će biti ovako ovaj, na neko možda sa više naboja ili sa više nekog takmičarskog značaja nego sad u ovom prvom delu, jer ovaj, ekipe se obično kod nas sete negde u minut do 12 da oni treba da ispadnu pa da se spašavaju, proleće pa uvek drugačije, da. Drugačije i proleće uvek teže, tako da ovaj, vidjet ćemo šta donosi, ali neka moja zamerka jeste na te ne igre kao igre i to, ali propuštanje nekog prostora vremena protivniku i ovaj, na gostujućim terenima. Ovde smo, i to sam i rekao, ovde smo u zadnjih 5-6 utakmica u Pirotu i pre mog dolaska, ja mislim da nije bilo utakmice, da u 20. minutu nije bilo dva razlike za Radnički. Eto, osim Zaplanca koga smo dobili ovaj 2-0, malo teže, ali i tu smo rano otvorili. Ali generalno, neverovatna ova energija koju nosi domaći gostujući teren, ne vidim razlog da to bude tako, iako... a imamo želju, imamo ozbiljnu ambiciju da osvojimo prvo mesto, onda to mora da bude na istom nivou bez obzira da se igralo.